Pozdrav drugari, Outlander ponovo sa vama u novoj epizodi. Konačno je došao malo World of Warcraft na svetlost dana. Nego ajmo onaj prvi uvod. Ako ste prvi put ovdje, nemojte zaboraviti da pritisnite ono subscribe dugme, sad će skoči zvonce, ovo ono. I ostavite like na video jer znate, puno lajkova meni mnogo pomaže da se izborim sa algoritmom i da video dođu u preporučene sekcije. Pa drugari, malo drugačiji tip videa u odnosu na ono na što smo navikli i danas ćemo da popričamo, verovatno ste već pročitali sami naslov kada ste kliknuli, naslov je poprilično ozbiljno mogu da kažem. Danas ćemo da pričamo o 7 najbitnijih trenutnih promjena koje nam je Blizzard, ajde da kažemo, obećao, rekao da će da uradi. Sad, da li su one dobre ili nisu, neke su malo čudne, neke su dobre, neke su loše, ali ajde kažem, ovo su te neke 7 promjene koje sam ja izdvojio sad trenutno. Inače, trenutno ne igram nigde World of Warcraft, tako da ne bi pale sad neke kritike, brate, igraš Shadowlands, gde si, zašto si na Warmainu? Ne, nisam, brate, nigde, nego eto, znaš, ono malo suželim, trenutno igram neke malo single player igrice, ubijam vreme, dok ne dođe Wrath of the Lich King Classic. Inače ovako, jedna od najbitnijih stvari za koju sam se ja obrnuo sad kad je bio ova najava za World of Warcraft ekspanziju, napravit ću jedan poseban video što se tiče same World of Warcraft ekspanzije, jer nikako mi znači nešto ovaj Modern Warcraft ne leži, nego dobro, nećemo sad o tome. Definitivno najbitnija informacija koja je kod nas došla jeste da 2022. godine, odnosno ove godine, izlazi Wrath of the Lich King Classic. Šta to zapravo znači? To znači da će Classic izaći do kraja ove godine. Sad verovatno postoji sad tu mnogo pitanja kada će to biti, da li će to biti u julu, da li će to biti u decembru, maju. Ok, neka moja očekivanja, da kažem ti neki proračuni kojima se mi stalno i da kažem često vodimo, jeste da, pazite ovako, trenutno TBC Classic sad u maju dobiva svoj posljednji major patch, posljednji release, odnosno to je sad zapravo izlazak Sunwella, novi raid, novi deo kontenta, to je zapravo taj jedan major patch koji bi trebalo da traje, ajde kažemo, plafon nekih 5, eventualno 6 meseci. Duže od toga nikako ne bi trebalo. Sad, kada pričamo o tome, ako je sad trenutno maj, ajde maj nećemo da računamo jer on tek treba da izađe negdje u drugoj polovini maja, znači neka to bude jun, jul, august, septembar, oktobar. Znači 5 meseci otprilike nova ekspanzija, odnosno zapravo novi deo klasika Wrath of the Lich Kinga trebao bi da izađe sada u oktobru mesecu. Mislim da nikako neće da bude da zakači deo novembra, možda ako bude zakačio početak novembra, krajem oktobra, ali definitivno možda to bude bio, sad ne klepi ovdje, pošto znam da ovdje na Warmainu ljudi, brate, padnu ovako sa mounta pa me bio i ubio me čoveče. Definitivno će biti negdje krajem oktobra, početkom novembra. Čak me ne bi iznenadio da počne u septembru, ali svakako očekujem da u septembru već bude taj neki pre-patch, pa onda zapravo da dođe taj neki test realm ako budu pustali i te ostale stvari. Sad, to je bila prva stavka. Druga stavka, ja sam napravio jedan spisak poprilično velikih stavki. Da, nažalost i ovdje ćemo dobiti level 70 boost, što zapravo, ajde kažemo, to je i dobro i nije. Nekako, ljudi će moći, znači, odmah iz momenta da daju tih $40 ili 40 evra kako bi uleteli odmah u naravno avanturu Nordenta, nema šta čekamo, brate, damo 40 evra i 15 evra za, 13 evra za subscription, 43 evra, Blizzard kaže, izvolite igri mjesec dana i to je to. Sad, da li bi ja preporučio igračima da se, na primjer, da kupuju boost i znate šta, ako vam 40 evra ne znači ništa u životu i smatrate da taj novac možete da dnevno trošite, onda kupite, brate. Ja lično da se pitam, nikako. Ja trenutno na svom balance nalogu imam negdje oko 80 evra, što je nešto zapravo došlo iz tokena, nešto iz donacija. I ima, možda ću da uzmem, možda i neću, ali ima jedna stavka koja ide sljedeća, koja može da promeni cijel tok tih boostova. Tako da svakako predlažem, level up u Wrath of the Lich Kingu nikako nije težak, tako da vam predlažem da se ne ustručavate mnogo, jednostavno napravite karakter, idite u lagani level up i to je to. I jedna najbitnija stvar, idite u što popularnije servere, jer nemojte da zaboravite da sam ja veliki deo, ne bi sigurno igrao cijel TBC, jedan veliki deo igranja TBC-a propustio zato što sam otišao na nepopularnu serveru gdje sam želeo da se levelujem kao nekada, gdje sam želeo da osjetim volju igrača, interakciju igrača, ne, zapravo ništa. Ja ću igrati na farmovu,
očekujem i vas tamo da dođete, koje će u početku biti mnogo dugi teže, kao i bože moj, izborit ćemo se sa njim. Sad, ja sam pisao stavke. Treća stavka. Svako, znači, znate kako sa stvari stoje. Znači, izlogujete se, sad ja ovdje, sad vi hoćete da napravite Death Knighta, treba vam karakter iznad 58. levela da biste ga napravili, to više ne važi. Znači, za Wrath of the Lich King to više ne važi. Što znači da ćete moći odmah čim se logujete da napravite Death Knighta, herojsku klasu na levelu 58. I vama fale koliko? 22 levela za progres u Nordentu. Laganica. Ništa lakše. Znači, bit će prenatrpano Death Knightom i mislim da to nije dobra stvar. Mislim, zapravo, zvuči dobro. Ljudi će da kažu, ja ću napraviti Death Knighta, brate, pa meni ovo znaš šta, napravit ću Death Knight i sad ću ja lepo da odem i leveloću se za brzo čas, ovo jeste. Ali će Death Knightovi biti, brate, na svakom ćošku. Znači, bit će ih tamo, ovamo. I kad se traži nešto za Death Knighta, mislim, svi će Death Knightovi, da kažemo 80% slučajeva, da igraju kao DPS. Retko ko će da igra tanka. Da se ne lažemo. Mislim, ja bih igrao tanka, ali dobro, napravit ću poseban video, koju klasu majnovati, zašto šta majnovati i tako dalje. Druga stvar. Moram malo da srpim kafu. Nisam skoro. Volim ukus ove domaće kafe. Tako da, napravite Death Knighta, imat ćete mnogo problema što se tiče invajtovanja u bilo koju grupu, pogotovo za Rajad, za dungeon manje više, tu ćete moći nekako i da se probijete, znate, to su ipak 5 ljudi, a u grupu 25 ljudi imat ćete najmanje po 4-5 Death Knighta, siguran sam u to. Tako da šta znam, naravno bit će tu sad i paladina, jer su paladini overpower i tako dalje. Mada ovo je bila priča o boostu, ništa drugo. Treća stavka, to je bila treća stavka, znači po četvrtom stavku imamo neke promjene u barbershopu. Kakve su tu promjene u barbershopu? Pa vidite ovako, znači sami barbershop vam daje mogućnost da promenite neki, da kažem, forme fizičkog izgleda vašeg karaktera, od kose, brate, do boje kože, znači ništa racizam, znači ovo čisto pričam ono što je Bog izgleda omogućio. Ovdje u Votovaka klasiku moći ćete da promenite pol. Da, barbershop će moći da promeni pol. Da li je to dobro ili ne, nekako nije prirodno za taj deo Warcrafta, jer nekako VTVK Classic ne bi trebao da bude VTVK Classic ako ubacuju te moderne promjene za Warcraft. Nadam se da će se složiti sa mnom, već to pomera na te neke malo granice. Ali ja što se tiče toga nisam baš nešto za to, ali ponekad i dođe mi da promenim baš pol karaktera, da ne bi promenio klasu, ne znam zašto. Jednostavno, opa, evo ga momak, sad će momak da me dotuče ili ja da krenem malo da bežim, pošto nisam baš PvP mnogo omogućen, ali dobro, tu ima puno alijanskih delova. Tako da ta promjena može doneti, mislim, neće uticati nikako na gameplay, neće uticati kao što utiče boost, kao što utiče Death Knight, progress i tako dalje. Sad, četvrta, to je bila četvrta, peta, znači jedna katastrofalna promjena jeste ta, ljudi moji, Dungeon Finder ne postoji u VTVK Classicu. Mislim, oni sve to mogu da promene, ali znači sad kad vi kliknete ovako ovdje, dođete i kažete ja ću sad Heroic da bi dobio 2 Frosta, kako bih mogao da kupim kod vendora neki gear, to više neće biti. Jednostavno imat ćete random, imat ćete ovako. Specific, ovdje će pisati random, vi ćete kliknuti random i to je to. Znači nema više Heroic, normal, toga više nema. Zašto je to Blizzard izbacio? Pa kažu da je to izbačeno najviše zbog toga jer su ljudi kao vole klasik, vidite oni pričaju kao ljudi vole klasik, a vam ubacuju neke moderne stvarčice kao što je barbershop, kao što je ovo sa Death Knightom, mislim, malo boz, brate. Mislim, ne znam da na modernom Warcraftu, da li vam je potrebno, mislim da nije potrebno ni na modernom Warcraftu, na Shadowlands, odete na novi realm, da vi možete recimo odmah da napravite Death Knighta. Mislim da možete, da, definitivno možete u novoj ekspanziji, da. Tako da, sve će se svoditi na general chat. Znači živ general chat, moći ćete da tražite tanka, pišete I need a tank, I need a healer i tako dalje. Tu ima dve stvari. Jedna dobra stvar je što će Capital gradovi, odnosno Stormwind, Orgrimmar i
kako se zove, Davar, to kaže šatrat, da budu puni chatova i ono bukvalno, što zapravo donosi jednu zanimljivu perspektivu igranja. Znate, to je već socijalni deo igrice i ljudima će to mnogo da se svidi. E sad, većina je došla, znate, ono, dođem umoran s poslom, daj da skrićem par dungeona da isfarujem, treba mi za taj item, take. Joinujem se, završio sam 5 dungeona, ja sam danas miran. A ovo, brate, trebam da dođem, da pitam, da me primi. Ali pazite ovako, tad će već da se prave grupice. Znači, bit će oni, u fazonu, a danas ćemo da farmujemo 10 dungeona. Pravimo grupu. I sad on te ubaci u grupu i kaže, brate, ostaješ 2, 3, 4 dungeona, ostajem. Odlično, super, idemo. Letimo tamo. To će zapravo biti jedan dobar aspekt i socijal druženja sa igračima koji nisu to, da kažem, ranije osjetili, jer znate šta, mnogi će znači da nastaviti da igraju Classic, koji su priigrali Classic, većina će doći sa Warmaina. Mislim, kad kažem Warmain, ne tagom ja privatnu scenu, nego ljudi koji su već navikli na pravi Wrath King Classic. Ovaj Wrath King Classic je generalno malo drugačiji. Što znači, dobra stvar je što što će zapravo igrica biti socijalni aspekt, bit će znači mnogo interakcija među igračima, što zapravo tražimo godinama. To je za mene dobra promjena. A druga, nećete moći tako brzo klik kao tank ili healer i završite za sat i po 5 dungeona i doviđenja prijatno. Zapravo za ove 5 dungeona bi vam možda trebao i 3 sata otprilike, ako nemate stalnu grupu sa kojom radite. Šta znam, nije toliko loše, mada meni se sviđa, ja volim te nove aspekte, volim te nove, da kažem, takvu jednu promjenu. Da se ja pitam, Dungeon Finder u životu ne bi ubacio, kao ni Fine Mountovi i još mnoge druge stvari, nego to je tema za video za drugi put. Pod 6. delom zapravo stavljamo, verovao ili ne, još uvijek se priča o tome, a to je zapravo da li će da bude, znači, rajdovi, svi kompletni rajdovi, da imaju 10 normal i 10 heroic. Trenutno se vodi priča da će to podržavati samo Udar, Tok, Icecrown naravno, i da će to krenuti tek od Tok patcha. E sad, još uvijek ima tu nekih polemika da će to biti Naxxramas, da će to biti ostali rajdovi, nekako je to malo spektakulacija, ali vrlo je lako moguće da će to omogućiti na svim rajdovima, tako da ćete moći bukvalno odete u Naxxramas i farmujete koliko god hoćete dok vam se ne smuči 10 normal, 10 heroic, 25 normal, 25 heroic i tako za sve ostale rajdove u Wrath Kingu. Mislim, generalno, jer i sam taj item level naravno rastao bi, ne biste vi to radili džabe, upopunjavao bi jedan drugoga. Mislim da je to dobra stvar, ali trenutno nisu kompletirali taj odgovor, rekli su biće, ali rekli su kao za neke rajdove, nisu specificirali koje, ali se priča da će krenuti od Tok rajda. Ali neki sa strani pričaju, znate, spoileri su u 90% slučajeva svi tačni. Tako da ja očekujem da ovo bude ok. Mislim će ovo bude super. Da, bit će ekstra jer ljudima i treba. Ljudi će biti znači na sve strane razbacani. Imat će mnoštvo stvari da radi. Zamislite, brate, da uvedu u Wrath King Classic Mythic Plus. Brate, ja bi to bilo moćno. Nego dobro, nije bitno. Pod 7. delom, to sam ja dodao jer sam počeo da čitam malo forume. Dosta sam tih stvari propustio u samom delu World of Warcrafta. Priča se da će PvP. Znači, priča se da će PvP, evo sad kad smo pod PvP-a, ne znam zašto, recimo, ako već sklanjaju ovaj Dungeon Finder, zašto ne sklone i Battleground Finder? Zašto se jednostavno svi ne skupimo kao u TBC-u kod vendora, ajde da kažemo ovdje u podrumčetu, evo gdje je Bunarče podrumčava ga ovdje, ne, s druge strane, skupimo se, brate, kod podrumčeta i svi idemo, brate, na vendora i join, i to je to, znači, nema više zezanja, mislim, glupo pričati više o tome. Meni bi to bilo ekstra. E sad, glavna pointa, ovo što sam počeo da pričam o BG-u, jeste da će inkrisovati level up kroz BG. Što je super, mislim da će 95% ljudi, pošto ne možemo više da se levelamo kroz dungeone, nema Dungeon Finder, jebi ga, oprostite na rečniku, ali onda ćemo kroz PvP instance, join, bam, i onda će da vrate taj neki PvP content u ekspanziji. Što je ekstra, mislim ono. E sad, to se meni jako sviđa, ali postoji tu sad i neka prelomna tačka,
a tu će biti Twinkera, znači onako će dođe sa 60-70 level, full top gerovan i brate, ti dok ne prođeš taj level, on ima da te kampuje, da te cepa ono sad. Ali dobro, to će činiti igru zanimljivu, bar ja tako mislim. I jedna stvar, ja sam nabrojao već 7 stvari, ovu 8. stvar sam, ajde da kažem, ostavio za kraj, generalno umeđu vremenu sam se setio, a to je da neće biti TBC-a uopšte nakon izlaska Wrath of the Viking Classica. Znate, kad je izašao TBC, Vanilla serveri su ostali, onda se počeo je da bruji priča kao u fazonu, ovo Classic je propao, Vanilla više nema nigde, zašto uopšte postoji, pa onda postoji jedan server, pa je to njih malo iritiralo, pa su onda dodali kao Season of Mastery, zapravo da povuku jednu sezonu da bi to malo podigao igrač onako brzinski. Trenutno znači TBC Realma neće biti, znači verovatno će skloniti i Classic Realme, verovatno će ostaviti ovaj samo Season of Mastery, ali definitivno će pustiti sigurno i TBC Season of Mastery, pa mislim zašto ne bi. Tako da će oni verovatno s vremena na vreme jednom godišnje da okrenu jedan Vanilla Mastery ili jedan TBC Mastery. I mislim da bi to bilo sasvim dovoljno i da bi to bilo sasvim ok. Tako da, drugari, što se mene tiče, to su te neke 7+1 promjena, tako ću da nazovem video na kraju. Da li vam se sviđaju ove promjene, šta vi mislite, da li vi planirate da igrate Wrath of the Viking Classic? Ako mene pitate, da. Da. I to, što se tiče nove ekspanzije, ne. Definitivno, Borko, Outlander, 99% prestaje sa novim ekspanzijama, izbacivanje kontenta i bilo šta o njima od sad pa nadalje. Jer generalno više sebe ne mogu tu da pronađem, ali napravit ću jedan poseban video za tu priču. Društvo, hvala što ste bili ovdje, video je možda trajao 16-17 minuta, ali mislim da je bio dobro edukativan i vrlo informisan. A vi, ako ste prvi put ovdje, subscribe, obavezno stavite komentar, volim da čujem vaše mišljenja i na svaki komentar odgovaram što je brže moguće i naravno ostavite like sa što više naloga što možete da prebacimo 100 lajka. No bože kako zvučim kao neki nerd. Ok drugari, to je bilo to za ovaj video, ja vas pozdravim i Outlander se odjavljuje, vidimo se uskoro sa novim epizodama o World of Warcraftu. Ćao!